Najpre, želim sve da vas pozdravim. Dobroveče, hvala što ste došli na ovaj završni miting koalicije za Pirot. Želim da pozdravim i ljude koji su ostali ispred ove sale, ipak je ova sala premala za nas. Želim da pozdravim i sve ljude koji nas gledaju u direktnom prenosu televizije Pirot i naravno sve one koji nas podržavaju. A verujte, ima nas puno. Mi smo koalicija za Pirot i sa koalicijnim partnerima koji ste čuli da nas podržavaju, vodimo uspešno ovaj grad evo već 12-13 godina. Redovno izlazimo na izbore, nikad se ne bojimo na izbora i redovno pobeđujemo. Bravo! Slušajte, sad vidim kako je Zoki, on mnogo voli aplauze. Rekli smo da redovno pobeđujemo, a rekli smo i da držimo reč. Pa ćemo onda 24. uveče slaviti i ponovo pobediti. Ali nije kraj ove borbe. 24. u 20.00 se završava utakmica. Zato pozivam vas sve na izbore. Nemojte da mislite da zato što nas ima puno, zato što ova konvencija je odlična, zato što smo prvi sakupili potpise, zato što nas u svakom selu, u svakoj mesnoj zajednici, u svakoj kućnoj zgradi dočeka puno ljudi da smo već pobedili. Pobedit ćemo onda kada im utrpamo mnogo golova i 24. uveče ćemo da slavimo. A imamo čime da izađemo na izbore. Od onoga što smo uradili, do onoga što planiramo da uradimo. Imamo puno ideja i neki koji kažu dosta im je 12 godine su bili na vlasti, to nije nikakav argument. Treba da znate šta radite, šta hoćete i kuda idete. Setite se kako je Pirot izgledao pre 10 godina. Bili smo u ovoj sali, nas je pokojni premijer proglasio za prokletu avliju. Disali smo nekim orientalnim duhom. Bilo je puno potrebno vremena, puno znanja, energije, puno truda da se ovaj grad promeni. Gledajte sad kako grad izgleda. Svi se ponosimo gradom. Volimo da nam rođaci dođu iz Beograda, da nam ljudi dođu iz inostranstva. Vidite ko nas podržava, to ništa nije slučajno. Ovaj grad ima budućnost, ima mlade ljude, mi se ne zalažemo za mlade ljude deklarativno. Videli ste, Aleksa Ćirić je drugi na našoj listi. Neko se zalaže deklarativno. Pogledajte predizborne spotove drugih kandidata. Kod njih je Pirot siv, crn, negativan. Kod nas je sveto, radostan, mi imamo budućnost. A posebno sam ponosan na kampanju koju vodimo. Nikada nismo pričali negativno, kampanja nam je pristojna, kulturna, čista, nas šmrljaju, nama lepe, naše plakate cepaju, naše bilborde uništavaju, ali ne mogu nam ništa, jer svi ste vi naš bilbor. Svi ovi objekti su naš bilbor. Ovi ljudi ovdje su naš bilbor. A naravno, čuli ste i puno poruka da imamo planove za budućnost. Velike infrastrukturalne i velike gradske probleme smo rešili. Sad je vreme da u naredne 4 godine dođemo do svake kuće asfaltom, dođemo da rešimo male probleme ljudi, za njih su ti problemi veliki, da se posvetimo selima, da obični problemi budu prioritetni. Pirot je grad lider na mnogim poljima. Naša javna komunalna preduzeća dobro funkcionišu, ostvaruju dobitke, nemamo viške radne snage, budžet se prošle godine ostvario sa 101,2%. Daj Bože da mnogi gradovi, svi gradovi imaju takve budžete i takve javna preduzeća. Premijer bi verovatno želeo da po ugledu na Pirot svi gradovi tako funkcionišu. Ali ne može, Pirot je lider, kao što sam rekao. Nismo slučajno svih ovih godina govorili o tome da Pirot treba da bude grad mladih, grad sporta, da budemo sportsko-turistički rekreativni centar ovog dela Srbije. Malo ko je to shvatio, ali otprilike viziju velikih ljudi ili ekipe koju mi vodimo u početku malo ljudi shvati. Setite se šta su pričali o bazenu, da je kaca za kiseljenje kupusa, a sad ga prisvajaju. Setite se kad su nam rekli da se asfalt u ulici Nikole Pašića ne jede. Šta će nam novi most? Setite se kako su lipe padale na keju.
morate da imate cilj, morate da znate šta želite i morate da vidite iza brda. Sport i mladi će i dalje biti prioritet za nas, jer želimo da nam mladi odrastaju u kulturnoj sredini, da se bave sportom, a ne drugim porodcima, da vide na sportskom terenu ko je najbolji, da neguju kolektivni duh i da žive lepo i kulturno u ovom gradu. Naravno, nećemo zanemariti ni ostale probleme. I privredu, i nezaposlenost, i poljoprivredu koja je velika naša razvojna šansa i sve na čemu smo radili do sada nastavit ćemo još više i još bolje da radimo. Mi smo koalicija za Pirot koja zna da brani interese ovog grada, koja nema tutora ni u Beogradu, ni van Beograda, koja dobro sarađuje i sa vladom Srbije, jer smo mnoge projekte zajedno sa njim uradili, i sa Evropskom unijom, jer smo mnoge projekte zajedno sa njim uradili, i sa donatorima, i sa ambasadama, i sa drugim gradovima, mi jednostavno znamo da vodimo grad. I molim vas, podrška još jednom, 24. želim da slavim sa vama, na trgu i svi, kao što reče Milena, ličnu pobedu. Hvala zaista na aplauzima i na podršci. Vama puno hvala. Džabe lider, džabe koalicija ako nemamo podršku u narodu. Ovo je za nas veliki ispit. Borimo se sa nacionalnim kampanjama, sa ljudima gde kampanju vode velike marketinške agencije, gde možda i strane agencije vode kampanju, gde imaju sve resurse ove zemlje, sve televizije, novac, a mi radimo lokalno. Mislimo globalno, radimo lokalno, radimo našim snagama, iako ovi spotovi izgledaju svetski, sve je to pamet iz Pirota i ljudi iz Pirota uradilo. Zato vas još jednom pozivam, 24. glasajte za broj 1, nećete pogrešiti, vodit ćemo zajedno grad. Hvala!